Da li se sjećate ove scene iz Žikine dinastije? Ajde, Čibe, pa samo još trebalo da mu jede ova čukela. Neće, ne boj se. Otkud znaš? Pa gadiši se. Šta sam ti rekao? Neko kako ćeš takav kod prije? Ma, tebi je do šale, a šta da radim ja sad? Zašta? Uskoči ovo bure. Ma idi begaj, hladno je. Ma nije hladno, ceo dan je bilo na suncu. Ili ako hoćeš, ti lezi takav poje prije. Ajde, uskači. Ja. Pa čega bre, nisam skinuo. Ajde. Radite vas dvojice tu. Pojde da Milan se kupa, ja mu pravim društvo. Gde si ti bio noćas? Spao sam. Gde si spavao kad nisi bio u sobi? Gore na kolima. Na senu, bilo mi vrućina. Zahladnilo, idem ja u sobu. Ja sam se sav skočanje, odoh ja. Žiko, dokle ću ja da ostanem u buretu, bre? Do sutra. Inače, na ovom kanalu imate novi video gdje sam objašnjavao cijelu kompletnu priču Ludih godina, tako da bacite pogled.